Otvoren Balkan je nešto što pruža slobodu ljudima. Ljudi su suština ovog projekta, ne mi, ne procesi, ne inicijative, već obični ljudi o kojima brinemo. Od naših poljoprivrednika do naših proizvođača, privrednika, do radnika zaposlenih u tim kompanijama. O njima se ovde radi. Mi ćemo da radimo veliki posao za naše zemlje i vidjet ćete za koju godinu razliku u stopi rasta između nas i svih ostalih.